Dakle, meni je zaista drago da se oni koji su sopstvenu stranku rasturili sada bave Srpskom naprednom strankom. Ali nema potrebe za to. Znate, da bi neko bio kandidat za bilo šta unutar Srpske napredne stranke, to ne treba da objavi preko novina, nego treba da ispuni statutom predviđenu proceduru. To znači, pa te vaše novine su pisale svašta, tako da bolje da ne citiram šta je sve pisalo u tim novinama, tako da pustite to. Ali ono što je činjenica, to je da ta procedura nije ni počela, tako da nemamo ni kandidata, a od nas, apsolutno svako ko bude ispunio statutom predviđenu proceduru može da se kandiduje. Pa i član stranke, koga lažno predstavljaju kao člana glavnog odbora, jer to nije, ali jeste član stranke, Dragan Šormaz. Svi mogu da se kandiduju. Mi smo stranka koja zaista drži do demokratskih principa. I znate šta? Opet mrtvi ljudi. Opet mrtvi ljudi. A jel možete jednom da kažete nešto, da ne spomenete nekog pokojnika? Jel može jednom bez te političke nekrofilije? Ja vidim da je vama smešno i da se osmehujete dok spominjete pokojnike. To govori o vama i koliko držite i do tih pokojnika. Ali stvarno je nepristojno. Dakle, svako može da se kandiduje, da ispuni te uslove koji su predviđeni statutom, a članstvo će da odrede. I znate šta je interesantno? Što nećete moći da verujete. A sad ono stvarno, u što nećete moći da verujete? Niko zbog toga neće biti izbačen. Vi ste izbacili Vidu Ognjenović iz stranke. Vidu Ognjenović, ko vas je osnovala, ste izbacili iz stranke. Dragana Domazeta, kojom je bio ministar, ste izbacili iz stranke. Sve što ste mogli da izbacite, ste izbacili. I sve ste izbacili da biste vi isplivali na površinu. To je jedini način bio da vi postanete poslanik, da više nema nikog osim vas. I to je taj film, taj vaš Titanik, u kome se stalno tučete ko će da bude kormilar na praznom brodu. Koji tone? Taj film nećete gledati u Srpskoj naprednoj stranci. Prema tome, svako ko bude imao priliku i želju da se kandiduje, ispuni uslove, da li je po statutu 10 opštinskih odbora da ga podrži ili jedan broj skupštinara, nije ni važno. Vreme. Dakle, bit će kandidat. E sad na ovo moram da reagujem, stvarno. Vreme predviđeno za repliku je isteklo, zaista ne mogu da kršim poslovnik. Možete vi, ne. Onda izvolite dva minuta, reći ćete mi tačno član, pročitati ga. Niko nema pravo da dobacuje govorniku. Izvinite, gospodine Jovanov, samo sekund. Molim sve da se utišaju. Znači, nemoguće je ni voditi ni pratiti sednicu. Izvolite, povreda poslovnika. Niko nema pravo da dobacuje govorniku, a evo šta se događa. I na to morate, gospođo Kovač, da obraćate pažnju. Vidite, ovaj koji je dobacivao, evo ga on, vidite. Ovo je on u kafani, evo je čašica ispred njega, 0,05. Čašica je, pesimisti bi rekli, do pola prazna, a optimisti da je do pola puna. Ali da se ušiko se, da loče, loče. I evo slika. Znači, on pređe preko puta u ovaj ice bar, ušika se ko majka, dođe ovde pijan, viče, urla, dobacuje i potpuno uništava sednicu. Dakle, jedna normalna sednica, ceo dan se priča onome što je na dnevnom redu i onda se pojavi pijani džiber i napravi haos. Znači, ja stvarno molim, u ozbiljnim i uglednim kafanama stoji natpis "ne služimo pijane goste". A nama pijani poslanici dolaze ovde, niko ih ne izbacuje, niko ih ne udaljava. Ja ne znam zašto je iz poslovnika izbačena odredba da ne može niko pod uticajem droge i alkohola da se ovde pojavljuje. Ovaj se pojavljuje pod uticajem alkohola, Aleksandar Jovanović Ćuta. Evo ga ovde, evo ovako to izgleda. Znači, u ice baru, evo čašica, evo. Ušika se čovek i dođe ovde i pravi cirkus. I onda 6 dana kuka što mu je neko odgovorio. 6 dana ide okolo i viče i koga god sretne vidi Milenka Jovanova. I onda kad sretne one žene u Žagubici, on im kaže idem da vidim šta rade, šta hoće od mene one Safetove kurve. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Treba da vas je sramota. Za tu izjavu treba da vas je sramota. Ono što je još veća sramota, da svi ovi dušebrižnici koji kad god neko nešto kaže, vide neku mizoginu. Na to nisu reagovali. Baš i briga za to. Baš i briga što pijani džiber ide okolo i vređa žene. A odgovor od žena si dobio. Jedino još dreger da donesemo, da vidimo da li ti je promil veći od procenta koji ti daje Đorđe Vukadinović. 2,15.